U Barceloni je krajem prošle nedelje održana godišnja konferencija Svetske organizacije slobodnih zona. Na trodnevnom skupu učestvovalo je više od 700 predstavnika slobodnih zona iz 80 zemalja. Bilo je nekoliko pratećih programa. Tri dana su bile i radionice, plenarne sednice, puno toga se čulo. Glavna tema, jedna od glavnih tema je bila sprečavanje nelegalne trgovine kroz slobodne zone, čemu je ova organizacija jako posvećena. A bile su i normalno ceo savremeni tokovi tehnologija. Tu se zvalo, znači, susret 4.0 industrijske revolucije i 4.0 slobodnih zona. Tako da uz to bilo je održana i skupština organizacije i bio je održan dva sastanka borda direktora. Bila je to prilika da se ostvare i novi kontakti. Najveći benefit takvih događaja, osim toga što se čuju nove stvari, čuje se otprilike kako će se kretati poslovanje slobodnih zona u svetu u sledećih nekoliko godina. Ljudi se upoznaju jedni s drugima i stvore se kontakti koji u svakom slučaju mogu da budu samo dobri za slobodne zone. To su i kontakti s investitorima, ali u isto vreme mi smo se dogovorili između zona da što više se povežemo naše korisnike jedne sa drugima. To će biti i od sledećih naših aktivnosti, znači da naši korisnici se povezuju sa korisnicima drugih zona, da se kompanije kroz zonaštvo jedno s drugom radi svoje dobrobite povezuju. Poslednjeg dana samita u Barceloni održana je i Generalna skupština Svetske organizacije slobodnih zona. Usvojena je nova struktura borda direktora i predstavljene nove regionalne kancelarije. Jedna od njih je otvorena u Pirotu, a zastupaće direktor slobodne zone Pirot dr. Dragan Kostić.